Gle ti ovo. Što to imamo ovdje? Mali lopovi su htjeli ukrasti moje konje. To su naši konji. Sad su moji konji. Hej, hej, danas rođendan moje, al od bijesa sad mi je zlo. Sve što sam htio je konj što leti, al sam glupu lutnju dobio. Magijom sam poslužio se tad, sve konje zgrabio leteće. Tek sada krećem, nešto još veće, opet čuvam ja sljedeće. I sve će biti sad po mom, ja glavni sam i bolje da ne nastane lom. Sve ću ja vam uzet kad tad, svečano vam obećajem sad. Ti konjići su moji sad ljubimci, zato nemojte mi stati na put, jer sve što trebam je odsvirat koji ton i oni će učiniti sve. Skoči!